Iako se očekivalo da će prošlogodišnja tuča fudbalskih navijača u kojoj je nažalost stradao jedan mladić biti opomena svima nama i kakve posljedice ima u početku bezazleno ponašanje čiji je ishod tragedija, bilans nemilih događaja od tada se povećavao. Pucnjava u ulici, ubistvo u kafiću ranim jutarnjim satima, obračun noževima, incidenti su koji karakterišu grad na Moravi samo u posljednjih nekoliko dana. Građani su zbog toga uznemireni i bezbednost u gradu različito komentarišu. Ja se osjećam u suštini sigurno jer ne pravim probleme pa se i ne bojim. Ja sam već davno stavila na prozore željezne zaštite. Biram društvo i pazim sa kime se družim. Ovo je kafana i ovo posle 11, pola dva, to ne treba ništa da radim. Nemili događaj bili su povod za sastanke gradonačelnika, višeg tužioca i načelnika policijske uprave. Gradonačelnik Čačka kaže da će biti nastavljeni zajednički napori da bezbednost u gradu bude što bolja. Koliko smo uspeli unazad dosta godina pokrijemo video nadzorom i centar grada i širi centar grada, to u mnogome pomaže policiji, nažalost, tek posledično da deluje. Želimo preventivno da delujemo koliko možemo sa ovim brojem izvršilaca, naravno, ali to što se desilo svakako je za veliku brigu. Podsećamo da je u posljednjem incidentu u subotu usred dana 23-godišnji MŠ izboden nožem na očigled brojnih prolaznika koji kažu da je prizor bio stravičan. Kako mediji prenose, povređeni MŠ šetao je psa. Sa napadačem koga je sreo u centru grada i koji je stajao sa devojkom razmenio je nekoliko uvredljivih reči iz za sada nepoznatih razloga. Momak koji je kasnije napao MŠ udaljio se u nepoznatom pravcu, ali se ubrzo vratio naoružan nožem i nasrnuo na MŠ. Pas je pokušao da odbrani svog vlasnika, ali napadač je odmah pobegao. U ruci povređenog MŠ ostao je nož u jednom od tri uboda. Mladić je dosta iskrvario, ali nije bio životno ugrožen. Poslednji obračun dvojice mladića u kome je jedan izboden nožem dogodio se baš ovde u strogom centru grada. Nažalost, kada se nešto tako desi, sve ono što je lepo i po čemu je Čačak prepoznatljiv pada u senku. Nadamo se da više takvih događaja neće biti u gradu. Za Dnevnik Zapadne Srbije, Gordana Rajčić.